Vladan Vasić, učenik drugog razreda Pirotske gimnazije na državnom takmičenju iz fizike, dobio je prvu nagradu i apsolutnije prvak države u svojoj kategoriji. Ovo takmičenje je bilo izuzetno, tačne pripreme za ovo takmičenje su bile izuzetno naporne i teške, pošto smo imali samo nedelju i po dana posle matematike da se spremimo, ali eto, postigli smo izvanredne rezultati i moram da kažem ovo, ovo prvo mesto je za mene došlo možda i malo neočekivano, pošto ja, smo tako imali ja, malo vremena da se spremimo za ja, ovo takmičenje, ali prošlo je izvanredno. Aleksa Stefanović, učenik trećeg razreda, na takmičenju je dobio prvu nagradu, a konkurencija je, kaže Stefanović, bila velika. Zatim su skroz atipični i bilo je veoma teško snaći se u takvoj konkurenciji zadataka i na, na kraju smo ipak uspešno sve odradili. Bilo nas oko 40-ak u našoj kategoriji, najviše Šabac, Loznica i Beograd. I mogu reći da je Pirot po svim ovim osnov, osvojenim nagradima i medaljama treći najbolji grad u Srbiji nakon Šabca i Loznice koji inače rade po planu za specijalne gimnazije. Marko Stojanović, učenik prvog razreda, dobio je drugu nagradu, a Lazar Lukić, učenik trećeg razreda, dobio je treću nagradu. Vladimir Stefanović, učenik četvrtog razreda Pirotske gimnazije, dobio je priznanje. Fizika je najspecifičnija nauka, ako mogu tako da kažem, i od uvek me je, je privlačila i rešavanje problema iz fizike, ne samo u srednjoj, nego i u osnovnoj školi do republičkog nivoa sam prvi put stigao u osnom razredu i od tada idem na republička takmičenja. Prošle godine sam osvojio prvu nagradu po redu, isto je bila treća po rangu, e, opet je sad treća nagrada, a u fizici, kao što je Marko rekao, zanimljivo je sve, međutim, meni najinteresantniji deo oko struja, da li najizmenično, da li jednosmerno, taj deo mi je najzanimljiviji. Mentori nagrađenih učenika su profesorke Nina Jovanović i Mirjana Elenkov koleginica Nina Jovanović i ja puno radimo sa decom i imamo sreće da imamo ovakve učenike u svojim generacijama Dolaze već iz osnovne škole, zahvaljujemo se kolegama iz osnovne škole, oni prvi pripreme tu decu za nas, a onda mi nastavljamo. Naravno, matematičari, pošto su oni odlični matematičari i takmičari iz matematike, tako da o, već imaju predznanja a, više od običnog programa iz matematike, a, vole fiziku iz osnovne škole i onda mi dođemo tu i eto, <laughs> uspešni smo. Učenici gimnazije pripremaju se za predstojeća takmičenja. Bez nagrada i medalja, a redko kada se vrate. Da se marljivost i ljubav prema nauci isplati, još jednom su pokazali pirotski džaci.